Ko si ti? Za koga radiš? Ko te plaća? Kako odmiče ova predizborna kampanja, kako se stvari zakuvavaju, tako mnogi akteri u njoj postaju nervozni. Kada si nervozan, vučeš poteze koje se ne mogu baš nazvati pametnim. Pre nekoliko dana, dragi gledaoci, nama su se ukazali u obliku izvesnih studenata Kalabić i Draža glavom, bradom, šubarom, kokardom. Sreća Kamu i Gibanicu nisu poneli sa sobom. I dok se srpsko javno mnjenje zabavljalo ovim četno-etno spektaklom, par dana kasnije, evo ga sledeći. Gde su Kalabić, gde je Draža, tu je i Milo Lojpur. Milo Lojpur, odnosno Milo Lompar, pojavio se u Kragujevcu. Nedić i Ljotić ovom prilikom nisu došli, a kad će, ne znamo. Ne bi nas čudilo da vaskrsnu u toj nekoj srpskoj narodnoj nošnji i ova dvojica. Dobrodošli u 281. izdanje serijala Šta je bilo. Dragi gledaoci, događaj koji je bio bahanalija koja se dogodila u Kragujevcu zaslužuje jedan mali osvrt i jedan mali komentar sa kanala Jordan Creek, a ja sam vrlo rado pristupio tome. Dobrodošlica Kragujevčana bila je i tekako lepa. Ja sam to sve smestio u lepe vesti. Taj video, dragi gledalci, možete pogledati na mom YouTube kanalu. Dočekali su ga sa transparentom koji zaslužuje, mada moglo je da i bude i više. Nedićevci nisu dobrodošli. Poruka Milu Lomparu, ekstremnom desničaru, mrzitelju Evrope, mrzitelju demokratije, mrzitelju svega što ima veze sa napretkom i progresom. Vidjeli smo nekakve ljude u crnom mraku da pale neke vatre baklje. Malo je to zloslutno posjetilo i na one 30. godine i nekakva slavlja pod prozorom jednog gospodina rođenog u Austriji, u Braunau na Inu. Kragujevčani su to prepoznali, ne samo tim transparentom, već i tim što na tom skupu od 180.000 Kragujevčana bilo je par desetina ljudi. Od toga pola su bili organizatori. Otprilike to jeste i to bi trebalo da bude jedno mesto koje treba da zauzme ekstremna desnica u Srbiji. Svugde ekstremisti otprilike prave skupove poput ovog Lomparovog skupa. Tu dolaze ljudi u malom broju, dolaze bučni ljudi, pale vatre, ali na kraju na njihovim skupovima, kao što ste videli, dragi gledaoci, i to malo stolica što ima, budu prazne. Ovaj skup koji se dogodio u Kragujevcu naravno da nema nikakve veze sa studentima Srbije. Studentska franšiza je preuzeta, ko je preuzeo, na koji način, o tome možemo da raspravljamo i da pričamo, analiziramo, komentarišemo na dugačko i na široko, ali u ovoj emisiji to nećemo raditi. Iz razloga zato što se koncentrišemo na ovaj događaj, a početak zaključka ovog događaja bi bio da je ovo jedan totalni fijasko ove ekstremne desnice koja se krije iza studentske franšize. Kako prolaze dani, a ne nedelje ili meseci, sve više ljudi odustaje od podrške i shvata o čemu je tu reč. Ako pogledate reakcije na ovo što se dogodilo ispred suda, ovaj četnički performans, i kada dodate ovog Mileta Lojpura, moći ćete da vidite da iz dana u dan sve više ljudi prozreva ovo što se događa. Kako ne bi rasuli još više svoje glasačko telo, oni rade ono isto što radi Aleksandar Vučić. Oni se sada koncentrišu na svoje glasače. Čuli ste to često da kažu da se Aleksandar Vučić obraća svom biračkom telu, svojim glasačima. Upravo to radi i ova studentska franšiza, odnosno ekstremni desničari koji se nalaze iza nje. Oni su odustali od tog dela glasača koji se mogu nazvati proevropski. Shvatili su, gledajući društvene mreže i medije, da su oni izgubili taj front od sigurno nekoliko stotina hiljada glasova. Oni sada rade ono što radi Aleksandar Vučić.
otvaraju karte, kao što ovaj postaje beskrupulozan i ne gleda više kao slon u staklarskoj radnji šta radi, samo da bi zadržao te svoje glasače. On će ih obmanjivati na najperfidnije načine, ostaće mu ti hard dice koji će verovati u to i ima njih. Isto to primenjuje sada ekstremna desnica koja se krije iza studentske franšize. Oni su otvorili karte, oni napadaju proevropsku poziciju, oni napadaju proevropske aktiviste, oni napadaju proevropske glasače, potencijalno one više ne gledaju u tom smeru gde udaraju. Lepo je bilo čitati komentare ovih dana kako se ljudi osvešćuju. Iskreno da kažem, prijatno sam iznenađen zbog toga koliko veliki broj ljudi, mnoge poznajem ovako online, poznajem njihov aktivizam, poznajem koliko su bili spremni i koliko su stajali jako dugo vremena iza čitavog ovog studentskog pokreta. Prelepo je gledati ljude koji do pre par meseci bili su još uvek zavedeni time da su ovo nekakvi studenti i da će tu biti kako treba. Meni su često bili malo iritantni ti neki likovi koji znam da su proevropski orijentisani, znam da su protiv svega ovoga. Mislio sam, čoveče, da li treba neko da se obuče u Dražu i Kalabića ili Milo Lojpur da dođe da pali baklje po Kragujevcu. Ja ne znam šta vam treba da otvorite oči. Ovi isto kao i Vučić, ne znam koji savjetuje, kao da su čitali moje misli i oni su lepo to sve uradili, a ovi su ljudi onda otvorili oči. Panika. Istraživanja postoje, dragi gledaoci. U panici su velikoj. Ti ekstremni desničari u velikoj su panici. Ja sam još pre 6 meseci upozoravao da će se stvari ovako odvijati, ali sam vam često naglašavao jedan moment. Da su se likovi koji se kriju iza te studentske franšize grdno prevarili što su krenuli tako žestoko, hardcore. Previše su otvorili karte misleći da će ljudi koji ih podržavaju preći preko toga. Međutim, brzo su videli da to nije tako, onda su krenuli još veći ekstremizam, možda iz nekog inata. To nije loše, još bolje neka to ide tako, neka im pada podrška tim desničarima, isto kao što pada podrška desničarima Aleksandra Vučića. Vrlo je indikativno i sledeće da skupove poput tog skupa režimski mediji nisu uzeli da provuku kroz onog toplog zeca. Skupove na kojima je bilo i po nekoliko hiljada ljudi, mediji Aleksandra Vučića znali su da propuštaju kroz toplog zeca kao da je to neki minoran broj, da to nije važno, evo raspadaju se, malo ih je, gde ste studenti, gde ste blokaderi. Međutim, kada skupove drže njihovi saborci, ruskokolonaši, koji se kriju za studentske franšize, onda ne možete da vidite pljuvanje na Informerima i nečemu, da kažu jao vidi kako je bilo na skupu Mile Lompara, malo ljudi, puko Milo Lompar, pukli studenti, pukli svi. Neće reći, gazda iz Kremlja ima uzice, na jednoj drži Aleksandra Vučića, na drugoj drži ove ovamo što su, i oni se neće gložiti, dragi gledalci, nećete videti u Srbiji kao što do sad niste videli grafit jedan na WC-u napisan hemijskom pokvarenom i flomasterom Lojpure, ubico i slično kao što pišu rektoru Vladanu Đokiću. Nećete zato što svoji jedni druge ne napadaju. Ista kolona, ruska kolona, sve se u državi Srbiji deli na to da li si ruskokolonaš koji želi da ostane sve ovako kako stoji, kao što želi Milo Lojpur, neće ništa da menja, isto kao što Vučiću se ništa ne menja, neće oni da menjaju, da idu u Evropsku uniju, civilizaciju, njima odgovara ovo status quo, ruska gubernija van Evropske unije da zadovolje svog gospodara botoksiranog kepeca iz Kremlja.
Toliko, dragi gledalci, nadam se da je ovaj komentar bio dovoljan, da posle svega onoga što ste videli i pročitali, više nemate nikakve dileme o čemu je ovde reč. Kao što rekoh u prethodnih nekoliko rečenica, sve se deli da li ste za Evropsku uniju ili ste protiv. Priča završena. Na strani protiv je Vučić, Milo Lompar i raznorazni ekstremni desničari. Na drugoj strani su građani koji žele zaista da naprave sistematske promene, a ne da zamene Vučića nekakvim Lomparom. Naravno da neće nikada Lompar zameniti Vučića, zato što Lompar u Kragujevcu, gradu od 200.000 ljudi, ne može da skupi ni njih 100 tamo, uz svu reklamu, uz svu podršku, uz čak korišćenje, silovanje franšize koje se zove Studenti. Toliko, dragi gledalci, u ovom izdanju. Još će biti priče, naravno, o ovome. Predizborni Kolorado ide, Boro nije isključio ringišpil. Kao što vidite, ovaj četno-etno ringišpil se vrti, karte su otvorene, oni više ne računaju na glasove ljudi koji žele modernu, demokratsku, evropsku, bogatu Srbiju. Srbiju u Ligi šampiona. Liga šampiona je Evropska unija, nema druge Lige šampiona. Kao što imate Ligu šampiona u fudbalu, nema druge. Svaka druga je kopija, laž i obmana i imitacija. Samo jedna Liga šampiona je hoćeš, nećeš, ostaješ tamo nebitan, hoćeš, ideš među najbolje. Toliko, srdačan pozdrav do sljedećeg izdanja serijala Šta je bilo. Do tada zapratite YouTube kanal Tulipanska posla, zapratite YouTube kanal koji se zove Jordan Creek TV, na društvenim mrežama, na Facebooku Tulipanska posla, na Instagramu Tulipanska posla i na X-u Jordan Creek. Ako sam nešto zaboravio, reći ću vam u dnevniku uživo, a dnevnici uživo idu ponedeljkom i petkom 20 i 30, traju 2,5 sata, neka 3, neka čak i više, sve zavisi od situacije do situacije. A između tih dnevnika gledajte emisije poput ove i bit ćete na vreme informisani i čućete komentare na najnovije događaje u Srbiji, regionu, Evropi i svijetu. Srdačan pozdrav iz Beograda, smrt fašizmu. Ko si ti? Za koga radiš? Ko te plaća?